No, jak już nie. Ja sam začala som, keď byla Marková sláva, pomyslela som, že to má nie. Nič som ho viem, toľko. Jednodnevno jedeš, ne, malo. Zašto slovo po ne doležne sa? Koje bi to mace? Saška. Lepo pišu pismo, ne samo na poštu žena. Tak me kazne onda, eto. Da iščupam mi sve ovo iz ruke. Dečko se šišu jutro, nije se nam spavao. Da. Gdje smo si sinoć, u koliko smo posjeđali? U pet ujutro posjeđali. Što si posjeđali? No, bez veze gluposti. I on izašao napad. Što se šiša? I šetao se po snegu, dva sata. Koliko si se šetao? Napolje. I onda je došao tu seo. Došao sam da provodim da popiš lek šabani. I onda je otišao opet da se šiša. Došao sam pola sam da provodim. I okupao se ujutru, gledajte. Da Janjuš i Sara, da nas ubiju, pazno. Što? A što sad želite? Ali da se čuje ovdje? Ali nismo glasno pričali. Šta radi Jovana? Jovana? Ne, uzasam lako.